Neću mu dati da vidi dete. Viktorija Mitrović Besna imala jasnu poruku za celu porodicu Osmakčić, a njegovog oca je žestoko isprozivala. Haos oko abortusa ne jenjava već danima. Viktorija Viki Mitrović otkrila je da li se plaši da rodi dete Marku Osmakčiću, koji ju je maltretirao u realitiju. Da li se bojiš da tebe Marko ne maltretira kao što jeste celu zadrugu? Kao što je njegov otac urnisao njegovu majku? Šta je sam ispričao? Glasilo je pitanje gledaoca. Nisam neko ko bi to dugo trpeo. Ja se ne plašim Marka. Nije da je samo on mene maltretirao. To je više bilo sa moje strane. Ja se plašim da nakon svega što je ispričao i zatucanih stavova koje mu je otac ubacio u glavu ne bih mogla. Ako ste slušali Marka, on je govorio da će biti primoran da brine o tom detetu. Samim tim rekao je da ako rodim on bi bio povezan. U Švajcarskoj se ovo računa kao vanbračna zajednica u kojoj sam ostala trudna. Ne plašim se njega, umem da se odbranim, to je moglo da se vidi. Ja prosto ne želim da imam posla sa njim, ni sa njima. Ja sa njim ne bi mogla nikako da se dogovorim i mislim da bi tu bio opšti haos. Sa detetom iz prethodnog braka mogla sam kako sam htela. Kako sam smatrala da treba, sa Markom se nikad neću dogovoriti i mislim da će to samo da napravi haos u našim životima. Ne želim da dolazi do tih situacija koje mogu da nas prate ceo život, govorila je Viki. Svi smo svesni da bi ona rodila dete, ali ima strah. Moje iskreno mišljenje da ima strah, da se njenom detetu kod kuće nešto ne desi i da se Marko samo ne pojavi i uzme ovo dete kako bi ga rodila, rekla je Ana. Ja mogu da budem najgora osoba na svetu, ali ne može neko da mi oduzme dete. Marko, kada bi predložio sudu, ja sam upućena. Ja sa njim ne želim ni da razgovaram. Mi nikad ne bismo dogovorili se oko takvih stvari. Takva porodica, ja na to stavljam tačku. Pre par mjeseci sam mu rekla da ako sam trudna i rodim, on to dete nikad neće vidjeti. Ja kad bih rodila, potrudila bi se da tako bude, a sebe bih uvela u probleme ako bi on poželeo da to dete vidi, nastavila je Viki.